Ćao! Pričamo danas o nedeljnom horoskopu za period od 28. oktobra do 3. novembra. Počet ćemo sa trigonom Marsa i Neptuna. Da, znači nedelju započinjemo sa trigonom Marsa koji je u znaku Raka i planete Neptun koji je u znaku Riba. Šta ovo znači? Inače, trigon Marsa i Neptuna donose, to je tranzit strpljenja. Ljudi koji imaju recimo u natalu trigon ili sekstil Marsa i Neptuna su prepoznatljivi po tome što njihove reakcije nikada ne deluju, kako da kažem, van sveta. Znači oni uvek imaju usklađene kako da kažem, svoje planove, reakcije, akcije sa okolinom. Tako da nikad ne urade nešto zbog čega bi okolina negodovala. Tako da početkom ove nedelje za vodene znake i za ljude koji imaju puno planeta u Ribama, Raku i Škorpiji, ovaj aspekt, znači ponedjeljak, utorak, sreda, donosi neverovatno mnogo strpljenja, donosi promišljaj, donosi sposobnost da ne napravite pogrešan potez ili donosi može čak da vam donese zbog nečeg drugog. To sam sad zbog Venere u kvadratu sa Saturnom, može da vam donese da u inat uradite nešto što će nekog drugog da iznervira, ali u principu bit ćete vrlo svesni svojih akcija i znaćete šta treba, a šta ne treba da radite da biste dobili podršku od okoline, od bliskih ljudi i tako dalje. Znači, ponavljam još jednom, početak nedelje za vodene znake, za ljude koji su u znaku ili u podznaku Riba, Škorpija ili Rak, početak nedelje donosi neverovatnu količinu strpljenja, takta i intuicije da uradite tačno ono što treba u pravom trenutku. Znači, vi imate ljude koji, ono što se kaže, imaju super akcije, imaju super plan, imaju super strategiju, ali promaše termin, promaše kad to treba da urade. Tako da, bit ćete posebno mudri, imat ćete dobru intuiciju, ja sam to već rekla. Tako da, svi ostali, ako vam treba savjet za bilo šta, naročito za posao ili za ljubav čak, pitajte ove Ribe, Rakove i Škorpije u prvoj polovini nedelje za savjet, jer će biti strašno intuitivni. Znači, ako, ne znam, razmišljate se da li da pošaljete nekom tipu poruku, pitajte drugaricu koja je Riba, Škorpija ili Rak, ili drugaricu koja ima puno planeta. Tačno će znati šta treba da uradite. Da li treba da vam pošaljete poruku ili ne treba, ili treba da pošaljete ali sutra i ostalo. Znači, i za ostale detalje pitajte drugarice. Zatim, da, isto, pored tog tranzita imamo Veneru u kvadratu sa Saturnom. Ovo će malo doneti nezgodacije u partnerskim odnosima, naročito blizancima i htjela sam da kažem Ribama, ali Ribe su spašene na neki način ovim drugim tranzitom, tako da blizanci i možda čak device mogu da, ili ljudi koji imaju planete u blizancima i u devici, ili Veneru u blizancima i u devici, mogu da išokiraju partnera ili može partner njih da išokira sa nekim iznenadnim razočaranjem. Kako da kažem, iznenadit će vas možda sa nečim što će vama doneti neku vrstu razočarenja. Sad može da bude i druga stvar. To ne znači da taj partner će vama da okrene leđe ili da vas izdaje, tako nešto. Ovdje treba kako da hakujete ovaj tranzit. Bitno je da vi ne razočarate partnera. Znači da vi ne uradite nešto što bi njega razočaralo. Ovdje u suštini, čak i ljudi koji imaju u natalu Veneru u kvadratu sa Saturnom, uvek to razočarenje od spolja, znači to razočarenje od strane druge osobe, dolazi kao nešto što je posljedica naše neke akcije. Znači recimo, ja imam klijente, meni kad dođe klijent sa kvadratom Venere i Saturna i kad mi priča zašto se posvađao sa devojkom ili zašto se posvađala sa dečkom, nikad ne ispriča onu početak priče. Samo ispriča šta je poslednje. To vam je kao kad ljudi, recimo, neko vam napravi haos. Znate kakvi su to klijenti? Meni ljudi koji imaju u natalu kvadrat Venere i Saturna. Zove me žena, zakazuje konsultaciju hitnu i onda mi priča šta je muž izvređao, šta je rekao i piše mi sve ružne reči. I onda nikako mi ne spominje zašto je to uradio. Ja nemam uvid. I onda ona kad dođe i onda mi pričamo i ona tek posle x vremena ja kao kako je sve to počelo?
A, da, ja sam, pa slupala sam auto zato što on mi je rekao da ne krećem sa tim autom zato što, ne znam, treba da ide na servis, ali ja sam ipak uzela taj auto. Znači, ona je ipak uzela auto da vozi, ipak je se desilo to što je on rekao da će da se desi ako se taj auto vozi, da mora da ide na servis i tako dalje. I onda je on nju izvređao, ali, razumete, taj kvadrat Venere i Saturna ne sjeća se tog dela priče. Sjeća se samo onog dela priče od kad je ona napadnuta. Ne znam da me razumete. Zašto vam ovo sad pričam? Zato što će na neki način takva situacija da bude za blizance, za device u narednoj sedmici, znači u prvoj polovini ove sedmice. Dakle, vodite računa da ne budete ta osoba koja se žali, a u stvari pokušajte se setite šta ste vi uradili pa ste isprovocirali partnera. Znači, to razočarenje, to što vas partner vređa, to je zato što ste vi nešto ste prvi uradili. Znači, ovo ponavljam, ovo za pa najviše blizance. Ajde, donekle i device, ali uglavnom blizance. I šta je hak za prevazilaženje ovog tranzita? Stavite se u cipele tog vašeg partnera, odnosno te osobe koja vas je razočarala vređanjem ili ovim ili onim i tako dalje. Znači, to je poenta sa Venerom u kvadratu sa Saturnom, jer uvek tad dobijemo neko razočarenje. Uvek tad budemo u fazonu zamisli šta mi je ova rekla drugarice ili zamisli, ne znam, zamisli šta mi je ovaj poslovni saradnik uradio i tako dalje. Ali zapitajte se šta ste vi uradili da biste doprineli toj situaciji. Znači, to je suština, to je hak za prevazilaženje ovog tranzita i korigujete se u tom pravcu. Znači, ne radite to što vašeg poslovnog ili ljubavnog partnera nervira i onda bude sve okej. To vam je kao kad, recimo, isto, imam dve klijentice, one su sestre i onda ova jedna se kao zove me da šokirana, ja sam, nije mi više sestra, ja nemam sestru, dobro šta je bilo, neće da je pozajmi za neki dejt, neke čizme, ne znam šta je bilo. I šta sad? A ne govori nikako i onda je priča kako nema šans, nikad neće dobiti jednu njenu cipelu i tako dalje. I ja posle nekom trenutku pitam, čekaj, je li to tako uvek bilo ili kako sad? Mislim, jel ti ranije davala? Da, jeste, ranije mi da. I onda, ne znam, nisto neke salonke, jako elegantne, ona je pozajmila od te sestre pa je poklonila svojoj drugarici ili pozajmila i poklonila. I onda je njena sestra rekao, ko ti je rekao da možda pokloniš te stvari, nikad više nećeš dobiti ništa od mene od garderobe. Znači, taj deo mi ne kažu. Znači, Venera, kvadrat Saturn se ne sjeća šta su uradili da bi isprovocirali takvu reakciju. Dakle, to je hak za prevazilaženje ovog tranzita. Sljedeće nedelje da se ne bi svađali sa partnerima, sačekajte da čujete što imaju šta da kažu i pokušajte da se setite zašto vas napadaju i tako dalje. Inače, ja sam shvatila da je možda bolje da snimam video ovako kasno uveče kad mi se završi radno vreme, zato što sam onda opuštena i mogu na miru da snimam, a preko dana lovim ono sat vremena kad imam slobodno da ukačim to. Pričat ćemo dalje o mladom mesecu u Škorpiji. Pošto smo u sezoni Škorpije i mlad mesec je u Škorpiji, ja sam rešila da ovaj mesec u ovoj sezoni Škorpije ubacuje malo više šamanske stvari u web shop. Dakle, imamo sad prvi fosil u web shopu. Ovo je možda do sad jedan od mojih omiljenih proizvoda. Sad ću da vam kažem šta je. Inače, ovo je nešto što sam ja dobila na poklon jako davno. To jest, izgubila sam, ali posjedovala sam to. Sad ćete čujete šta je. Izgubila sam to nešto i dugo sam vremena provela tragajući za još jednim primjerkom toga. I meni je to bila mnogo draga majlija. Ja sam to imala jako dugi niz godina i nosila sam to oko vrata. U pitanju je, sad ću vam reći šta, ajkulin zub. Znači pravi pravcati ajkulin zub. Sad ću da vidite kako izgleda. Znači ljudi koji se lože na kristale, ne znam, ljudi koji se lože na kristale često skupljaju i fosile. Ja sam jedan od tih ljudi. Naime, ti fosili životinja, ovo nije, zašto sam naglasila da je fosil, ovo je staro hiljadama godina. Zabranjeno je lov na ajkule, zabranjen baš iz razloga što su ti, što ja kažem, domoroci tamo
i u Africi, i na Novom Zelandu, i u Australiji, i na Havajima i svugde. Oni su malte ne lovili ajkule ne zbog njihovog mesa, koliko zbog tih amajlija, zbog ajkulinih zuba. I tako da sad ne može, mislim, to je zabranjeno, ali svakako postoje fosili. I dodat ćemo proizvod u web shop, dakle, ogrlice sa tim priveskom. Ovu koju sam sad pokazala ogrlicu, to je muška, odnosno to je inače to je muška amajlija, između ostalog. To je amajlija i za žene. Ako ste žena koja ima svoj biznis, ako ste žena koja mora da bude ajkula u svetu, poslovnom svetu, u korporativnom svetu, onda je ovo amajlija za vas, ali tradicionalno u principu to jeste muška amajlija, zato što je bila amajlija koja je pomagala lovcima da ulove nešto kad odu u borbu. To je ajkula koju, recimo, to je amajlija koju su popularizovali dosta i surferi u Australiji i u Kaliforniji, zato što se veruje da ta ajkula da te štiti od nesreće, na primjer da se ne udaviš ili da te ne pojede ajkula i tako dalje. Tako da talisman, odnosno ta amajlija, zapravo vam pomaže da vi budete ajkula u svetu biznisa posla. Jer recimo ako imate neke nezgodne ljude, da eliminišete strah od njih. Onda ako se nekog ne plašite, onda ne može ni ta osoba da vas trigeruje, ne može ni ta osoba toliko da vam nameće stres i strah i tako dalje. Ja sam imala biće u web shopu dole nekoliko varijanti te ogrlice. Znači neće sve biti, inače moram ovo da vam kažem, ta ogrlica svaka koju budete dobili, ja je lično pravim i ja lično stavljam, kako da vam kažem, protection spell. Tako da dobit ćete ogrlicu koja je već, kako da vam kažem, čarobna. Više, mislim, kako... Ok, svakako je ajkulin zub čaroban, ali dobit ćete ogrlicu koja ima na sebi protection spell, ima različitih će biti. Neće sve biti iste boje i vidjet ćemo vrlo vjerojatno da može da se napravi, da možete da izaberete boju ili tako nešto. Biće i na kožici, biće i sa tim perlicama i tako dalje. Već su mi dosta klijenata, već koji su ovdje, koji dolaze kod mene, znaju da sam to nabavila, već mi uzimaju samo, uopšte ih ne zanima da ih nose oko vrata, nego drže u novčaniku, drže u džepu i tako dalje. Tako da, to je, što se tiče toga, dodat ćemo to u web shop i u principu to je amajlija koja vam pomaže da budete između ostalog i ono što Amerikanci zovu resourceful, zato što su ajkule životinje koje mogu da se snađu. Naprimjer, evo sad sam objašnjavala isto drugaru, ako si recimo producent i recimo treba da se snima neka scena, treba ti kran, znači treba ti da se snađeš, da se organizuješ, da napraviš to snimanje, tu scenu kako treba da bude i bukvalno ovo je amajlija koja ti pomaže da organizuješ sve kako treba, da iskopaš prave ljude za saradnju, da iskopaš sve što ti treba od alata, da iskopaš sve što ti treba od repromaterijala i tako dalje. Znači, time se bavi ova amajlija. Također bavi se, recimo, ne znam da li znate da ajkula ima specifično škrge. Znači, ajkula ne može da prestane da se kreće. Zato što ajkula diše tako što radi ovo sa škrgama. I nije kao obična riba. Znači, to nije slučaj kod svih riba. Međutim, ajkula ne može nikad da se zaustavi. I ajkula stalno mora da ide napred. Tako da je ovo isto talisman amajlija koja vam pomaže da vi stalno idete napred i da gurate i da se nikad, da ne stagnirate. Znači, ne daje vam opciju da stagnirate jednostavno. Tako da, to je jedan od mojih omiljenih amajlija. Znači, ja sam već godinu dana znala da ću imati to u web shopu, samo nisam znala u kom obliku, da li će biti na ogrlici, da li će biti samo kao privezak i tako dalje. Ja sam videla sad da prave, izlivaju od zlata ajkulin zub, izlivaju od svega, pa nose, mislim, to je luksuznija varijanta, ali ovo je true varijanta. Znači, da imate pravi taj fosil. Znači, to vas drži na frekvenciji ajkule. Ok, znači, ajkula je predator između ostalog. Znači, ako vi imate probleme sa ljudima koji su predatori,
ovo pravi da vam ne mogu ništa. Znači, ovo vam je zaštita od njih i pravi od vas zapravo predatora. Znači, ajkula je, kako da vam kažem, pa i u svetu biznisa na neki način vi ako hoćete da budete jaki, morate da budete negde tu pri vrhu tog lanca ishrane. A definicija predatora je da je to životinja koja je na vrhu lanca ishrane. Da li me kapirate? Ok. Uglavnom, zašto sam rekla da je to muška majlija? To je muška majlija zato što ako se bavite sa spoljašnjim svetom ili ako se bavite sa poslom ili ako se bavite, znači ako ste žena, ako sedite kući, ako ste domaćica, niste lovac. Razumete, vi ste onda u skroz drugoj energiji i onda taj ajkulni zub može eventualno vam pomogne da ne budete žrtva neke osobe koja je loša ili da ne budete, znači da ne može niko da, u svakom slučaju, tradicionalno jeste muška majlija, ali pomaže i ženama u smislu da ne možete vi da postanete ničiji, kako da kažem, da se ne plašite nikog jednostavno i da ne budete ničija žrtva i da vam niko ne prelazi granica. Ako imate frajera koji je narcisoidan, koji vas psihički maltretira i tako dalje, isto ajkulni zub može da vam pomogne da se odbranite od njega. Važi, to kad smo rekli. Sad ćemo da pričamo o tome kako ovaj mlad mesec, imate u opisu profila ili dole u komentarima će biti link za web shop. Što se tiče mladog meseca u Škorpiji, pričat ćemo sada kako deluje na svaki podznak. Pa ćemo dakle krenuti podznak Ovan, mlad mesec u 8. polju, Saturn u 12. Znači, ovo sam zaboravila da kažem. Ovaj mlad mesec pravi trigon sa Saturnom, tako da je ovaj u stvari mlad mesec prilično isceljujući. U svakom slučaju, ovaj mlad mesec je dosta pozitivan. Ne bi trebalo se dešavaju, ne bi trebalo da, kako se zove, Saturn donosi te probleme kakve inače ume da donese. Čak u ovom slučaju, dakle sledeće nedelje, Saturn bi trebao da nam pomogne da dođemo dakle do tih nekih nagrada za koje smo zaslužili, do kojih smo stigli i za koje smo zreli. U kom smislu? Pa evo sad idemo redom. Dakle, podznak Ovan, mlad mesec u 8. polju, Saturn vam je u 12. Znači ovdje sad šta se dešava? Mlad mesec u 8. polju donosi dakle neku novu harizmu, donosi vam novu karmu, novu karmičku moć, donosi vam da vam neko vrati karmički dug, donosi vam novo ulaganje, čak emotivno ili bilo kakvo, donosi vam možda i novu investiciju. To sam isto htjela kažem. Ovaj mlad mesec je mnogo bitan za ljude koje ulažu finansije u nešto. Tako da, ako ste recimo sa poznakom u Ovnu, ako imate neku ideju da započnete, da uložite u nešto, da se date u nešto, emotivno da se investirate u neki odnos ili finansijski da se investirate u neki projekat, biznis projekat, ovo je fantastičan trenutak da uradite tako nešto i ono što je najvažnije sa ovim zbog Saturna, zbog trigona sa Saturnom, ovaj mlad mesec donosi dugoročne rezultate. Znači, ovaj mlad mesec je najbolje da započnete nešto što je, kako da kažem, dugoročno treba da, što neće odmah doneti rezultate, je nešto za što treba vremena da se čeka, kako da vam kažem. Znači, ovo nije nešto od danas do sutra, ali zbog ovog trigona sa Saturnom ovo će biti nešto što će doneti čak i više nego neki drugi mlad mesec kada imamo neke intenzivnije tranzite i tako dalje. Druga stvar, sa Saturnom u 12. polju, vi ovdje ste došli u tačku da ste na neki način i zaslužili taj spiritualni level up. Jer Saturn u 12. polju, ovaj mlad mesec vam donosi da vas univerzum na neki način nagradi zato što ste pokazali veru. Znači ovdje sad dobijate nagradu zato što univerzum smatra da ste zreli za tako nešto jer ste pokazali da vam je vera jaka. Sad ćete pitati vera u šta? Vera u vas, u Boga, vera u, kako se zove, vera u taj projekat, u taj hobi i tako dalje. Znači ovdje dobijate nagradu za to što ste dokazali svoju veru. I što ste spremni za kao spiritualni level up. To je suština ovog mladog meseca za vas. Podznak Bik, mlad mesec u 7. polju, Saturn u 11. Ovdje vama donosi novo partnerstvo, poslovno ili ljubavno. Saturn iz 11. polja kako vam pomaže? Znači šta, ta osoba će biti upoznati, kao da ćete upoznati neku osobu
u nekoj organizaciji, u nekom društvu, na nekom skupu istomišljenika. To može da bude, šta znači skup istomišljenika? Odete na yoga trening, to su ljudi koji vole isti hobi. Znači, gde ovde upoznajete sad budućeg vrlo značajnog partnera, ljubavnog ili poslovnog, preko nekih ljudi sa kojima vas okuplja neko isto interesovanje. Može da bude politička stranka, može da bude fan klub, otišli ste na, ne znam, otišli ste na sajam, nebitno. Može da bude, evo, otišli ste na sajam, tamo su ljudi koji vole knjige ili učestvujete na sajmu ili preko neke organizacije ste tamo i upoznaćete osobu preko... Dakle, ovaj mlad mesec vam donosi novu osobu u život. Sad kad kažem ovaj mlad mesec je konkretno 1. novembra, ali osjetit ćete taj uticaj 2 nedelje nakon 1. novembra. Znači, ne mora da vas 1. novembra dođe ta osoba, može da dođe 5. novembra, nije ni važno. Ili možete 10. novembra da upoznate tu osobu 1. novembra, da shvatite 10. novembra koliko vam će ta osoba biti značajna za vas u životu i tako dalje. Znači, to je suština za vas ovog punog meseca. Saturn u 11. polju vas nagrađuje sa, između ostalog, pojačanim, što se kaže, bit će vam pojačan status u tom nekom društvu, kolektivu i tako dalje. Što znači pojačan status? Dobit ćete, postaćete popularni, postaćete bitniji, dobit ćete veći autoritet. Znači, to je ono kao ako ste u političkoj stranci, dobit ćete veću funkciju i tako dalje. Ali, dakle, sudbinski za podznak Bik ovaj mlad mesec donosi ili novu osobu ili novi početak sa starom osobom. To sam zaboravila da kažem. Ne mora osoba da bude skroz dibiduz nova, ali osoba može da bude neko od pre, ali imate nov početak sa tom osobom sudbinski. Idemo dalje. Podznak Blizanac, mlad mesec u 6. polju, Saturn u 10. Ovdje imate novo radno mesto koje će vam ojačati pozicije u karijeri. Znači, ovo imate novo radno mesto vrlo verovatno ili novu obavezu ili novi projekat ili novi zadatak koji će vam pomoći koji će super da izgleda u vašem CV-u. Eto, to sam htjela kažem, to pod 1. Pod 2, koji će na duže staze da vam donese ogroman uspeh. Znači, ovdje ponavljam sad, ovdje je ovaj mlad mesec, šta god da napravi, rezultate tek treba da čekamo. Podznak Rak, mlad mesec u 5. polju, Saturn iz 9. Što se tiče 5. polja, mlad mesec na 5. prvo može da vama sa podznakom Raku može da donese neku trudnoću, može da vam donese neki flert sa nekom osobom koja je jako interesantna, može da vam donese, pošto je Saturn u 9. Ta osoba može da bude stranac, ta osoba može da bude neka neobična osoba, ta osoba je svakako neko ko vas zasmejava. To je interesantno to je interesantno sa mladim mesecom u 5. polju. Kad se zaljubite u nekog, dok je na mlad mesecu kad vam je u 5. polju, onda to bude osoba koja vas zasmejava. Znači, nije da ste sa tom osobom zato što iz nekog drugog razloga, nego i Saturn ovdje, šta smo rekli, 9. polje, znači neko ko definitivno s kim se imate jaku intelektualnu povezanost. Znači, može da bude ili neka romansa, flert s takvom nekom osobom, za vas sa poznakom u Raku, može da bude putovanje, nekakav honeymoon, neki medeni mesec. Znači, ovdje u svakom slučaju ovdje imate kombinaciju simpatije i putovanja inostranstva. Da li će vama da dođe simpatija iz inostranstva ili ćete vi sa vašom simpatijom, tim flertom, tom novom osobom da odete u inostranstvo, to ne znam. Ali u svakom slučaju, ili vam dolazi neki stranac ili tako nešto. Šta može još ovdje da bude za ljude koji su recimo moje kolege ili za ljude koji su, da kažem, podučavaju druge, da imate bilo kakav kurs nečeg. Ovo može da bude, recimo, ovaj mlad mesec može da vam donese nove učenike ili može da vam donese da lansirate novi kurs. Znači, da organizujete novi seminar, webinar, da izbacite neki novi tečaj i tako dalje. Podznak Lav, mlad mesec u 4. polju, Saturn iz 8. Ovdje dosta vas sa podznakom u Lavu imaće selidbu sada, imaće novi život, u smislu novi domaći život, novi kućni život, ili nove cimere, ili novu osobu sa kojom živi i tako dalje. A Saturn iz 8. polja
ovdje vam razrešava neku porodičnu višegodišnju karmu. Znači ovdje Saturn iz 8. polja, kao da ste možda imali lošu karmu vezanu za nekretnine i sad ovo vam to razrešava. Ovo može da bude i nešto oko nekog nasledstva. Znači može da bude i to. Može da bude, znači ovdje se kod vas tiče vaša karma vezano za nekretnine. Pa sad, to može da bude da se razreši preko nasledstva, može da se razreši preko toga što ćete da se otarasite, možda imate lošu karmu, možda vam je karma takva da stalno imate loše cimere ili da vam nikad nemate mira u kući, na primjer. To je isto neka vrsta negativne karme. Šta to znači? Sad će ovdje ovaj mlad mesec da vam pomogne da završite s tim. Znači da konačno se osjećate u svojoj kući kao da uživate. Konačno kažete, konačno sam našao stan gde se osjećam kod car ili konačno mi je ovaj glupi cimer otišao, ne moram sad da me se prevrće želudac kad dolazim da ga vidim. Ili vam je to za lokal, za poslovni prostor, možda bude isto takva priča. Kao konačno našao sam lokal kakav sam tražio ili konačno kupio sam, konačno sam kupio udoban dušek, udoban krevet. Znači nešto vezano za vašu dom gdje živite. Ovdje sad ste odradili neku, kako da kažem, nešto će da vam se poboljša situacija. Biće vam udobnije u vašoj rođenoj kući. Da li zato što ste se otarasili ukućana koji su vas marali ili zato što ste vi nešto renovirali ili zato što ste, možda će da vam dune da okrećete sve da kažete konačno imam lepe zidove i tako dalje. Podznak Devica, mlad mesec na 3. polju, Saturn na 7. Mlad mesec na 3. polju hoće da donese recimo da počnete da radite nešto novo, da učite novu veštinu ili da kupite novi alat. Ovo hoće da donese možda da kupite novi auto ili novi laptop ili da počnete da učite da vozite ili sa Saturnom iz 7. polja. Ovo vam znači da će vam oko toga pomoći partner. Možda će partner da vas natera da upišete vožnju. Možda će partner da vas natera da kupite neki novi alat, šta god to bi, ne znam čime se bavite. Ili recimo možda će vas može poslovni partner da vas natera da odete da pribavite neke dodatne sertifikate, na primjer. Može i to. Može poslovni partner da vas natera da odete da se doučite vezano za nešto i tako dalje. Podznak, dakle, kod vas ovdje vaši partneri, vaši bliski ljudi igraju ulogu. Podznak Vaga, mlad mesec u 2. polju, Saturn iz 6. Pa ovo može da bude novi posao, novi životni standard, može da bude kriz, može ovaj mlad mesec da vam donese finansijsku krizu koja će da vas motiviše da prihvatite neki posao. Ili može da vam donese ovaj mlad mesec finansijsku krizu koja će da vas natera da se bacite, da nađete još jedan posao ili da počnete nešto drugo da radite i tako dalje. Znači za vas sa podznakom u Vagi ovaj mlad mesec ima značajan i za finansije i značajan je za vaše radno mesto, odnosno za to gde ste tokom dana. Ovo može da bude u ekstremnim situacijama i recimo da vam je neko rekao, ne znam, da ste debela. I onda ovdje sad sebi vi zadate, sad ću da vežbam 3 puta nedeljno, idem u teretanu, ne znam, 3 puta dnevno idem u teretanu, šta god. Tako da ovdje, u svakom slučaju, vama ovdje Saturn donosi da vam se menja raspored aktivnosti u danu. Da li je to zato što imate novo radno mesto ili zato što ste počeli iditi u teretanu? To je drugo. Ali svakako ovaj mlad mesec vama donosi da osvestite nešto vezano za finansije. Tako da imate nov početak vezano za finansije. Da, to može da bude, ili recimo prihvatite neki posao koji ranije niste hteli zato što vam trebaju pare, ili recimo shvatili ste da vam treba mnogo više para i sad ste u fazonu ne, ja moram ozbiljno sad da se bavim sa ovim, ne mogu samo sa pola snage, moram ozbiljno se istimam oko ovog posla i to je to. Podznak Škorpija, mlad mesec u 1. polju, Saturn iz 5. Ovdje vi lično imate nov početak vezano za sebe. Ovdje možda, znate šta ovdje možda bude? Može da vam neka simpatija, saznate da vaša simpatija voli devojke sa kratkom kosom i vi uzmete i ošišate se. Ili saznate, ovdje može da bude promjena fizičkog izgleda zato što ste čuli
komentar voljene osobe koja kaže da, ne znam, više voli crnke i vi se onda ofarbate u crno. Ili saznate da je taj neko ko je predmet vašeg interesovanja rekao da obožava, ne znam, žene koje imaju, ne znam, lupeću sad, kovrđavu kosu i vi kao uzmete sad i iskovrđate sebi kosu. Znači može da bude to. U svakom slučaju nov početak vezano za vas lično. Znači okrećete novi list kada je u pitanju vaš, između ostalog, izgled, okrećete novi list kada je u pitanju vaš život, planovi za budućnost i tako dalje. A to je sve stimulisano vrlo verovatno osobom koja vam se sviđa. Ili može da bude da su vas deca naterala. Ovdje može da bude nešto isto oko dece. Znači može da bude da vam dete kaže ne znam, ali u svakom slučaju može ovdje da odlučite recimo da se selite zbog deteta ili ovdje može da bude nešto na tu temu. U svakom slučaju ovdje je novi list okrećete u vašem životu zbog ili osobe koja vam se sviđa, do koja vam je jako stalo ili zbog vašeg deteta ili šta god. Ili zbog vašeg projekta. Možda morate zbog nekog projekta da se preselite prirodno. Ja imam klijenticu koja je glumica i sad zapravo njoj se ovo dešava. Ona ima, pošto će da se snima, ne znam, 2-3 meseca, sad da ne spojlujem, 2-3 meseca će se snima na određenoj lokaciji, van Srbije, nije ni važno, ona sad mora da se seli tamo. I tipa, također, zbog tog filma mora da promeni fizički izgled. Tako da ona baš se uklapa u ovo. E sad, kako će na vas to da se odigra, to ne znam. Podznak Strelac, mlad mesec u 12. polju, Saturn u 4. Mlad mesec u 12. polju donosi novi nivo unutrašnjeg mira. Mlad mesec na 12. polju donosi novu vrstu loženja na spiritualno. Znači, donosi novu informaciju od onostranog, od vaših anđela. Donosi novog vodiča, na primjer. Hoće da vam donese novog anđela čuvara, novog vodiča, da dobijete još jednog. Hoće da vam donese novu informaciju od vaših vodiča i anđela čuvara. Hoće da vam donese takve stvari. Hoće da vam donese level up. Ako ste već u spiritualnom svetu, hoće da vam donese level up. Postajete jači, vidoviti, snažniji i tako dalje. Ovdje Saturn iz 4. pomaže tako što dobijete, sad imate novu emotivnu stabilnost i univerzum je u fazonu, aha, dobro, zreo si, može ovo. Nisi lajsna kao ranije, emotivno si sazrela i sad možemo da računamo na tebe, dovoljno si sad ozbiljan u emotivnom smislu da možemo da ti organizujemo ovo. Dalje, podznak Jarac. Mlad mesec na 11. polju, Saturn u 3. Mlad mesec na 11. polju hoće da donese novo društvo, novu ekipu, novu bitnu osobu u vašem životu u smislu prijatelja, poznanika. Hoće da donese da počnete da postanete, znači mlad mesec na 11. polju može da vam donese da postanete dobri s nekim ko je jako bitan i ko može da vam promeni život. Hoće i to. Također, mlad mesec na 11. polju može da vam donese isto novi kolektiv. Može da vam donese novi uticaj. Može da vam donese, na primjer, da otvorite stranu na novoj društvenoj mreži na kojoj niste ranije imali. Može da vam donese, da, u principu novi uticaj, to je poenta. Da li je taj uticaj sad kroz nove followere, pošto mlad mesec hoće da donese i krizu. Recimo, ja sam primetila kod ljudi koji imaju te pratioce, nebitno na TikToku, YouTubeu i tako dalje, mlad mesec na 11. polju hoće da donese krizu, da vas vaši pratioci nešto ishejtuju, da vam pišu da nešto negoduju, vi nešto snimite, oni vam negoduju i onda vi uzmete to u obzir i promenite koncept ili promenite neku tezu i tako dalje. Promenite koncept snimanja, videa, šta god. Dakle, hoće i to da donese. Saturn ovdje iz 3. Pa da, ovdje da, definitivno su neke informacije u pitanju. Dakle, Saturn u 3. polju nas nagrađuje ili kažnjava u odnosu na to koliko je zdrava ta informacija koju šerujemo. Znači, ako vi pričate neke gluposti koje ljude umaraju ili plaše ili mrače ili tako dalje, Saturn vam ovdje uzme rič. Razumete? Ako pričate pametne stvari koje ljude
raduju, koje prave pozitivnu atmosferu, koje Saturn nam onda da rič. To je isto interesantno, znači za taj Saturn u trećem polju, što bukvalno, evo moram tako da kažem, uzme vam publiku ako pričate gluposti, zato što je ovdje Saturn u fazonu nećeš mi mračiti narod. Ili nećeš mi plašiti narod. Nećeš ovo, nećeš ovo. Znači to Saturn radi kada vam je u trećem polju. To se dešava sad ovdje sa ljudima sa podznakom u Jarcu. Dobijaju novi uticaj zato što su shvatili nešto šta ne smeju da rade. Ili im je publika skrenula pažnju i konačno su rešili da poslušaju svoju publiku. To može da bude mnogima. Ja sad će neko da kaže nemamo svi publiku, pa svako ima tih nekih 20 pratilaca, komšinicu, sestru, tetke i tako dalje. Možda ćete od njih da dobijete neki negativan feedback, pa ćete reći, aha, dobro, neću više nikad da kačem pijanu sliku. Sliku gde sam pijana i da držim kriglu piva ili tako nešto. Znači, ne mora da bude sad neki feedback od milionskog auditorijuma. Ovdje nešto na mrežama će da se desi i neko će da reaguje na vaš ili status ili sliku na način da se vi počnete se preispitujete. To može da bude sad za vas sa podznakom u Jarcu. Podznak Vodolija, mlad mesec u 10. polju, Saturn iz drugog. Ovdje u principu, zahvaljujući nekoj mudrosti koju imate poslovno i finansijsko i tako dalje, imate nov početak vezano za karijeru. Odnosno imate nov, što se kaže, na nekoj ste raskrsnici vezano za karijeru i zato što ste došli u tu tačku da ste toliko mudri, pametni itd. Zapravo ste dobili priliku da odete u nekom novom pravcu koji je bolji za vas. Tako da ovdje u principu imate nešto novo se dešava u smislu karijere, u smislu pravca u kojem se kreće vaša karijera, a Saturn iz drugog polja vas kažnjava ili nagrađuje u zavisnosti od toga šta ste radili sa novcem. Znači, ako ste neko ko je uspeo, ko je na pametan način trošio novac, onda ćete biti nagrađeni vezano kad je u pitanju vaša karijera. Ako ste neko ko je traćio novac ili ko je bio previše škrt, onda ćete biti kažnjeni. Znači, sad obratite pažnju oko mladog meseca u Škorpiji. Šta vam se dešava vezano za karijeru, za društveni status, za popularnost, da li imate neki skandal, da li imate neki... Da li ste dobili, da li vas je neko pohvalio, da li ste dobili neku nagradu, da li ste dobili povišicu, da li ste dobili unapređenje i tako dalje, ili ste naprotiv dobili kritiku, da li ste izgubili posao i tako dalje. Znači, ovdje sad Saturn testira vas, nagrađuje vas, odnosno kažnjava za to kako stojite sa drugim poljem. Šta znači kako stojite sa drugim poljem? Pa to je to. Kakvi ste s novcem? Da li previše trošite ili umete čuvate pare? Kakvi ste sa samopouzdanjem? Da li samopoštovanjem? Da li imate samopoštovanje ili nemate nikakvu granicu i može svako da radi šta god hoće, da vas iscimava kako hoće, da briše pato s vama i tako dalje. Sad vam se to odražava dakle, na status i na karijeru, to koliko ste drugima dozvolili da vas, što ja kažem, jašu. Znači, to je sad, ili niste, ili vi jašete druge ljude. Znači, to sad ima, sad me pitate kakve sad to veze ima s parama? Ima. Zato što, recimo, na primjer, zamislite sad da se bavite, na primjer, evo ovim mojim poslom i onda dođe neko i kaže, zove vas u 3 ujutru i kao, jel može konsultacija sad? I vi kažete, čekaj bre čovječe, ne može, spavam, ili ne javljate se uopšte na telefon. Pa imate ljude koji bi pristali u 3 ujutro se jave na telefon i da rade konsultaciju. Zato sad trpi vaša karijera. Koliko ste mudri, koliko imate samopoštovanje i koliko ste spremni da se žrtvujete za novac. Dokle ste spremni da idete, znači zbog para. Da li ste prešli preko sebe zbog para i tako dalje. To je sad tema za vas za ovaj mlad mesec. Podznak Ribe, mlad mesec u 9. polju, Saturn u 1. Ovdje sad vi u odnosu na to koliko ste hrabri dobijate priliku da imate neku nevjerovatnu, prezanimljivu životnu avanturu ili neku filmsku nezaboravnu akciju. Znači šta može da bude ovdje? Može da bude... sad, od čega vam zavisi da li ćete ipak to imati tu avanturu i akciju od toga koliko ste, ponavljam, hrabri. Ili Saturn na 1. polju nagrađuje nas
kad smo spremni da u svakom trenutku okrenemo novi list i imamo nov početak, da batalimo sve, ukoliko procenimo da to nije dobro za nas, pošto mnogi ljudi, njima je to jako strašno. A kako se zove, što se tiče ovog mladog meseca na 9. polju, to je novi početak, može da bude u inostranstvu. Znači, vi sad ovde možete da budete nagrađeni sa nekim, ne mora da bude samo novi život u inostranstvu, može da bude, ozbiljno kažem, može da bude neka avantura ispred vaše kuće, nije uopšte bitno. Može da bude, u svakom slučaju, ukoliko pokažete da ste hrabri, čekaju vas nezaboravni trenuci. Bukvalno čekaju vas sad u narednih, ako ste dovoljno hrabri, ako ste kao položili taj test univerzuma, vi narednih 15-20 dana treba da imate filmska dešavanja u svom životu. Tako da, dobro. Ljudi, još jednom hvala vam na pažnji i čujemo se, vidimo se. Ćao!